Poseta delegacije iz Ruske federacije organizovana je po preporuci Međuvladine komisije Srbije i Rusije sa ciljem intenziviranja poslovne saradnje na regionalnom nivou. Po rečima savjetnice Privredne komore Srbije, predstavnici Čeljabinske oblasti su došli sa zadatkom da pronađu zajedničku proizvodnju i da u većoj meri plasiraju svoje proizvode. Konkretno, ova poseta Čeljabinske oblasti usledila je dve nedelje posle posete delegacije Penzinske oblasti, koja je takođe gostovala ovde i imala je sastanke sa privrednicima, a već za dve nedelje, to jeste sredinom oktobra tačnije, očekujemo i posetu delegacije Smolenske oblasti. Konkretno, ova poseta se organizuje pre svega uz podršku trgovinskog predstavništva Rusije u Beogradu. To je njihova inicijativa, tačnije njima se obratilo rukovodstvo Čeljabinske oblasti, a mi smo uz podršku regionalnih komora organizovali forume i susrete sa privrednicima. Nakon poslovnog foruma u Beogradu i Novom Sadu i niza bilateralnih razgovora, zaključeno je da postoji veliki prostor za uspostavljanje ekonomskih odnosa i zajedničko poslovanje u oblasti proizvodnje materijala za podgrađivanje, prirubnica, cevovodne armature, opreme za zanatske radove u naftnoj industriji. Hoću vam kažem koliko su bili uspešni juče kontakti, da se nisu čak mogli juče ni da završe, pa je dogovoreno da danas po povratku iz Subotice isto svratimo u Novi Sad, gde će doći delegacija iz privrednici iz Rume za dodatne razgovore sa predstavnicima iz naše delegacije. Da, no ja znam što govorim je kampanja Optimum для дальнейшего закупа, я так понимаю, оборудования. Тут я конкретно речь о компании Фригожика, да? Да. Да. Da, i mi smo već upoznati da oni imaju odličnu opremu za rashlađivanje i zamrzivanje voća. Cilj je dakle da se otvore vrata saradnje u robnoj strukturi, da to ne budu samo energenti, voće i povrće, a očekuje se i doniranje većih hladnjača za izvoz voća i povrća za Rusku federaciju. Tome će doprineti ekonomski forum u Beogradu od 3. do 9. oktobra uz niz kulturnih manifestacija i novo zasedanje vladinih komisija koje će biti održano u Rusiji u oktobru.